Dobar dan, dobri ljudi, Nidža je opet sa vama. U današnjem videu ću vam pokazati 3 sajta pomoću kojih možete da ostvarite dodatnu zaradu putem interneta. U pitanju su sajtovi koji se bave anketiranjem. Šta imam za njih još dodatno da vam kažem, osim da su ekstra, osim da svako od vas može da zaradi po koji dodatni dinar. Hajde odemo sad u Google Chrome da bih vam pokazao njihov interfejs i kako se ti sajtovi zovu. Prvi sajt je Market Agent, dobrog je interfejsa. Ono što prvo morate da uradite kada se prvi put logujete jeste da napravite svoj profil i oni će vam dati inicijalni test pomoću kojeg će da provere kakav ste vi to kandidat, sa kojim ste nivoom obrazovanja, da li ste zaposleni, u kojoj ste starosnoj dobi, kog ste pola itd. Sakupljaju se poeni, odnosno sakupljaju se bodovi, sakupite 1000 poena i možete da povučete na PayPal 10 evra. Ja mislim da je tako za sva 3 sajta, da je tako bodovanje, uglavnom je tako bodovanje, znači 1000 poena i možeš da povučeš 10 evra na svoj PayPal nalogu, dakle kasnije možeš da povučeš na svoj devizni račun u banci. Ne znam, uglavnom se dobija nedeljno po jedna anketa, ponekad nedeljno i 2 ankete i relativno brzo se skupi tih, da kažem, 1000 bodova, 1000 poena. Branša anketa je široke lepeze, da tako kažem, i zdravstvena pitanja, ne znam, i pitanja vezana za alkohol, i pitanja za pušenje, i pitanja za nasilje u porodici, sve sam to bio odrađivao. Tako da baš je razumnovrsno, a i interesantno. U proseku se radi, ja mislim, nekih, 7-8 minuta. Prosečno vreme trajanja popunjavanja jedne ankete. Dobro, to je bio ovaj Market Agent, on je po mom mišljenju najbolji i sajt koji šalje najviše anketa. Drugi sajt se zove JTN Panel, on je isto dobar, jako dobar. Isto se sve radi kao i na prvom sajtu, jel tako, sakupljaju se poeni, odnosno bodovi, sakupi se 1000 bodova, povuče se 10 evra na PayPal nalog i tako dalje. Evo kad sam ja odrađivao ovdje 17. marta, 26. februara, 24. januara, koliko imam poena, ne znam, možda sam i ranije nešto radio, a da se ovdje ne vidi, nije važno, isti princip, isto popunjavate anketu za koju dobijete određeni broj bodova koji iznosi, ne znam, evo vidite sami 20, 60, 10, nekad i 100, nekad i 150, ali te ankete su znatno duže, negdje mogu da budu i do sat vremena, čak nekad i preko sat vremena. To je to, ne znam šta bih još mogao da vam kažem. Ulogujete se klasično vašim mailom, dobijete šifru, zapamtite šifru, kažete Google da vam on zapamti šifru da je ne biste vi zaboravili i to je to, popunjavate anketu i zarađujete. I treći sajt se zove Panelist Portal. Evo ja ovdje imam jednu aktualnu anketu koju mogu da popunim. Ovdje nije u bodovima nego se direktno tako prikazuje cenu evrima i koliko prosječno traje vrijeme popunjavanja jedne ankete, ovdje iznosi 20 minuta. Evo ovdje koliko sam ja i šta sam ja do sada popunjavao i kada, 20. septembar prošle godine, 23. 29. 21. 12. 10. februar, nisam bio nešto aktivan, nisam i provjeravao nešto često svoj mail, nešto mi je mrzelo, pravo da vam kažem. Krenuo sam da se bavim nekim drugim stvarima, tako da eto, koliko ja ovdje imam zarađeno. 1, skoro 2-3 evra, ne znam ja koliko. Uglavnom isto, isti je princip, isto povlačenje, ali idemo da kliknemo na nagrade. Evo imam 3,3 evra i povlačenje na PayPal. Možeš da izabereš da otkupiš svoju zaradu sa ovom sjajnom nagradom i tako dalje. Sad nešto kaže, pročitaj više o PayPal sistemu plaćanja, dobro, to nije ni važno. Uglavnom 10 evra je minimalni iznos koji možete da povučete na svoj PayPal, dakle možete da povučete na vaš devizni račun. Ništa, da ne dužimo više, uživajte u anketama, uživajte u svom zarađenom novcu i to bi bilo to za danas. Ćao, čao!